Ekološko društvo Prijatelji Čačalice, Pokret Gorana i ekološka organizacija Sova pravi su prijatelji ove požarevačke oaze koju mnogi nazivaju plućima grada. Juče je sprovedena akcija čišćenja koja je prvobitno planirana za 1. april, dan omladinskih radnih akcija, a zbog vremenskih prilika je odložena. Požarac je imao bogatu tradiciju dobrovoljnog rada sa omladinskom radnom brigadom Božidar Dimitrijević Kozica i mi smo hteli to baš 1. aprila da uradimo, ali nismo uspeli, vreme nam nije dozvolilo. Ukoliko se ukaže potreba, bit će organizovane i druge akcije, ali Marjanović nije mogao da precizira kada. Sve zavisi od vremena, pošto oni javljaju da je ovaj april i maj će biti kišovit, a nama se desilo da to bude sve za vikend, pa vidjet ćemo kad budu počele škole, pošto sada deca su pošla i ovi viši razredi, tako da možemo da sa decom da organizujemo neke radne aktivnosti. Inače, ovo se isto poklopilo sa danom planete Zemlje. Pri realizaciji akcije pažnja će biti usmerena ka delovima koji su obrasli šumom.